realne prihode i na osnovu tih realnih prihoda raspodeljujemo rashode. A dokada su prihodi realni, da će budžet biti veći nego što je ove godine, imat ćete priliku već u februaru, martu kada budemo razgovarali o rebalansu, jer će više sredstava 31.12. ove godine biti negde na nivou od 300 miliona dinara. Vidjet ćemo koliko će biti, ima još 10-12 dana da se i prihoduje, a i da se plaćaju troškovi. Znači, trenutno, evo danas na računu ima nekdo oko 330 miliona dinara. Koliko će biti 31.12. vidjet ćemo, imat ćete priliku o tome da razgovarate. Znači, mi smo se trudili da obezbedimo nesmetano funkcionisanje svih budžetskih korisnika, što je naravno zakonska obaveza. Dakle, da predškolska ustanova, škole, vrtić, organe uprave, javne preduzeća, ustanove kulture nesmetano funkcionišu. I to nam je prva obaveza. Kad kažem nesmetano da funkcionišu, to znači da radnici primaju plate, da se plaćaju stalni troškovi i sve ostalo što je zakonska obaveza. Investicije. U osnovnom budžetu će investicije biti oko 170 miliona dinara. A ja vam sad kažem, pošto imamo neki pregled, da će pregled prenetih obaveza vezano za investicije biti još oko 50 miliona, to je već 220, i da ćemo još 120-130 miliona, dakle miliona eura, u rebalansu februara raspodeliti na investicije. Ako je 3 miliona eura malo za investicije direktno iz budžeta, onda pokušajte da vi obezbedite više novca. Mi obezbeđujemo onoliko koliko nam zakon dozvoljava i tako raspoređujemo. Za sport smo izdvojili 65 miliona, prošle godine bilo izdvojeno 63. Za poljoprivredu smo izdvojili isti novac, to je tačno, ali u strukturi je povećano davanje za subvencije, jer je u prošlom budžetu za poljoprivredu bilo 4 miliona dinara za čišćenje kanala, poljskih kanala i navodnjavanja, odmah od poplava koje mogu da se koristi i za navodnjavanje. Sada je to u posebnoj stavci, tako da imamo 4 miliona više za subvencije. I kad neko kaže da treba više, ja sam za. Ali ajde da vidimo da koliki su zahtevi poljoprivrednika. Svi zahtevi koji se daju su isplaćeni. Onog trenutka kada počne veće ulaganje u poljoprivredu, povećavat će mi budžet. Gospodin Ivan Jovanović je rekao da je budžet umanjen i da tu nešto ne štima. Ja sam, mislim, odgovorio što je budžet umanjen. Jedan razlog je... A evo drugi razlog, neko da Dušanje čim mi se pominjao donacije, pa nešto molimo, pa nema kojima što je nema. Znači, niti molimo, niti smo donacije, nego jednostavno sarađujemo. Znači, mi smo da bi realizovali projekte iz prekogranične saradnje, iz budžeta za 2017-2018 imali predfinansiranje. A kad završi se finansiranje određenog objekta i kada se potvrde plaćenja i ne znam sve kakve procedure Evropske unije, oni nam vraćaju novac. U toku 2018. 60 miliona je vraćeno u budžet, toliko će biti manje prihoda u 2019. Više njih nemamo. Imaćemo možda neke druge koji će se vratiti u 2020. koje ćemo vidjeti tokom 2019. Ivan je rekao da je porez na imovinu povećan, što nije tačno. Povećan je prihod. A prihod je povećan kroz povećanje obuhvata, a ne povećanje poreskih stopa. Osnovice. Nije osnovice. Znači, povećali smo obuhvat, a to znači da smo identifikovali, koliko se ja sećam, neka mi je spravlja negdje blizu, 4000 objekata na terenu koje nisu bilo u poreskim prijavama. Povećali svi osnovice. A 4000, ako uzmete uporednu tabelu, negdje je smanjeno, negdje je povećano. A to smo, to se tiče nevladine organizacije, pomenuo smo cifru koja ne stoji. Jer nisu samo nevladine organizacije na koje vi mislite da se daje toliko novac. Nevladine organizacije su i Crveni krst. I sportske organizacije su nevladine organizacije. I mediji i tako dalje. Dakle, u toj cifri stoji... Znači, u toj cifri ukupnoj stoje razne nevladine organizacije. Sve što se vodi kao neprofitna i nevladine organizacije je sumirana ovo. To su i rezervne vojne sprešene, i Crveni krst, i da ih ne nabrem sad dalje. MNRL i Saveza, Gluve i Naglove, i Slepe i Slavovide, i sportske organizacije i tako dalje i tako dalje. Što se tiče hitne pomoći, dakle radi se projekat. Pre, ne znam, mesec, dva dana je potpisan preparcelacija da se obezbedi prostor gde će da se radi zgrada hitne pomoći. Mi ne radimo bez projekta i građanske dozvole za razliku od drugih.